Među onima koji rade dok svi spavaju uz nas, sasvim sigurno su i pekari. Ima li šta lepše od mirisa taze pečenog hleba? To pitamo našu koleginicu Tanju Mitrović iz Jagodine. Tanja, dobro jutro. Miris ne možemo da osetimo, ali verujemo da ćeš ti lepo to da nam objasniš, opišeš kako to sada trenutno. Oh, je. Dobro jutro. Ja ću probati da vam objasnim ovaj miris. Dobro jutro. Znate prvo šta je prednost malog grada? Mi idemo svi peške na posao i onda kada šetamo tako rane, one jutarnje sate, glavnom ulicom, osetimo miris tazeg peciva iz pekara koje već uveliko rade. Evo, zato se ja ovog jutra nalazim u jednog, pa ne mogu da vam objasnim ovaj miris. Sve miriše i na slatko, i na peciva, i na hleb. I rekoh, zato smo odlučili da dođemo, da malo pitamo te vredne ljude čije radno vreme počinje ranom zorom kako je to. Evo ga jedan glavni pekar koji uveliko radi. Milane, kada počinje tvoje radno vreme? Pa oko 2:30. Je li teško da se ustane rano? Pa nije. Šta se prvo radi kad se dođe na posao u jednu pekaru? Prvo se zamesi hleb, pecivo i onda idemo redom. Svako ima svoju deo gde radi. Oko 5:30 dolaze prodavačice, izbacuje se roba u radnji. Ovdje ostali svi rade svoj posao i tako. Šta je konkretno tvoja specijalnost? Pa ja radim celo pekarstvo, ali ovdje generalno radim lisnuto testo, kiflice, krofne i tako. A kako se pravi hleb? Ajde, daj nam jedan recept za 0,5 kg hleba, onako nešto brzinski i što bi svaka domaćica mogla da napravi? Pa generalno treba jedno 370 grama brašna, jedno 7-8 grama soli, jedno, mi ovde koristimo malo aditive, ali domaćice u kući mogu da stave malo prašak za pecivo i tako, i jedno 5-6 grama kvasca i tako. Koliko se peče dugo hleb? Pa oko 22 minuta. A ili ima ono što pričaju naše bake da se malo tišti na kraju? Pa ima. Sve zavisi koja vrsta hleba i da li je sa korom ili bez kore, sve zavisi. Dobro, Milane, eto, mi smo dali neke onako osnovne savete, a ja vas vodim i kod jedne dame. I ona ustaje rano ujutru. Nevena, malo da te prekinem. Jao, šta ti ovde nama praviš? Pa pravim trenutno sendviče. Nevena, kada počinje tvoje radno vreme? Pa moje radno vreme počinje u 5:30 ujutru, spremam se polako, dolazim na posao, već sam tu u 5:30 i polako krećem sa pripremom i onda polako kreću sendviče da izlaze u vetrinu. Je li ti teško što moraš tako rano da ustaješ? Pa u početku jeste, ali kada volite svoj posao, onda nije teško ništa. Koliko ti dnevno napraviš ovih divnih sendviča? Pretpostavljam da su đaci ovde najveći kupci. Jes, pa negde oko 150 sendviča ide u toku dana, ako ne i više. Sve zavisi od posla, ali i tako, možda i više. Mlada si, jako je pohvalno što ti ovde radiš, pa budi primer i ostalim mladim ljudima da dođu da nauče ovaj dobar zanat. Naravno, uvek treba mladi da krenu da rade na vreme, ne da se oslanjuju na roditelje, znači samostalnost je nešto najbitnije. Ja ti se zahvaljujem, pa kako je rekla Nevena da je samostalnost najbitnija, neka ovo bude naša današnja poruka iz Jagodine i vodilja za sve mlade ljude. Ja ne mogu i dalje da se namirišem ovog lepog mirisa peciva, ali nažalost završavam ovo današnje uključenje iz ove divne pekare i sa ovim divnim ljudima. Pozdravljam vas iz Jagodine. Čekaj, Tanja, imamo jedno pitanje za Milana zapravo. Kako je došao do 22 minuta da se peče hleb, recimo? A šta ako bude 23 ili 20? Je li to automatika neka ili... Aha, Milane, imamo jedno pitanje. Evo, iz studija nešto pitaju. Rekao si 22 minuta, a šta ako kaže bude 23, 24, šta će biti s tim hlebom? Pa osušit će se. I? Pa neće biti tako svež, nije to to. Eto, 22 minuta, ni minut gore-dole. Čuli ste šta kaže naš iskusni pekar koji više od 20 godina radi ovaj posao. Onda domaćice 22 minuta pečemo hleb i nema greške. Hvala ti, Tanja, na ovom uključenju.